Naš gost danas bila je Ljiljana Smajlović, jedna od najvećih novinarskih imena u Srbiji, jer se radi o ženi koja je u dva navrata bila glavna urednica politike najstarijeg srpskog dnevnog lista i koja je bila predsednica Udruženja novinara Srbije i naknadno predsednica Suda časti Udruženja novinara Srbije. Danas je kolumnistkinja Nedeljnika i vodi podcast Relativizacija koji možete gledati na YouTube-u. Nama uvek draga gošća zbog toga što je izuzetno autentična i o gotovo svakoj temi ima mišljenje koje nije obojeno tim nekim frazeološkim koloritom koji krasi jedan deo gostiju koje se mi trudimo da ne zovemo. Dakle, autentična, jaka osoba, pretresli smo mnogo tema, nismo se o svakoj temi ni složili, što je nekada i najbolje u ovakvim emisijama, makar je zanimljivo za gledanje. Tematski emisija je bila podeljena na dva dela. U prvom delu smo se bavili s političkom i medijskom situacijom u Srbiji, u drugom delu političkom i medijskom situacijom pre svega u Sjedinim američkim državama, ali i šire na zapadu. Malo smo se dotakli ovih protesta u Francuskoj i licemerja generalno političke elite koje je postalo vidljivije zahvaljujući novim tehnologijama, ali da vam ne prepričavam više, pogledajte emisiju, sigurno se nećete pokajati jer je bila zanimljiva. Hvala vam što u velikoj meri podržavate Novi standard, a sada uživajte Ljiljana Smajlović. Ljiljo, dobar dan, hvala što ste nam još jednom učinili čas da gostujete u našoj emisiji. Nekako je kad smo tek pokrenuli pre skoro 3,5 godine, bili ste među prvim gostima i evo konačno prilike da još jednom porazgovaramo. Nekako se nameće kao prirodna tema aktualni protesti koji traju u Srbiji već neko vreme, iako jenjavaju, ali opet je bio dovoljan broj ljudi da možemo legitimno porazgovaramo o tome, jer njihov zahtev ima veze, odnosno zahtevi imaju veze sa medijima, a vi ste novinar dugogodišnji. Kako vam izgledaju ti zahtevi i ti protesti i kako vam uopšte izgleda medijska scena u Srbiji u tom smislu? Dobro, to su dve različite stvari. Ovi zahtevi oko toga da se pogase neki tabloidi i da se oduzmu nacionalne frekvencije, to mi je potpuno van pameti. Ja čak mislim da je stvarno nešto fundamentalno nije u redu sa tom idejom. Skupit ćemo dovoljan broj ljudi i zatvorit ćemo neki medij. Prvo, to su televizije, promeni kanal ako ti se ne sviđa. Ne kupuj te tabloide. Oni kažu truju narod, kao. Razumem. Nije meni do mene, nego babu da, mi truju. Da, razumem. Mislim da je to također jedna nedokazana teza i nategnuta teza. I mislim da svako vidi da zapravo imaš medije koji ti se ne sviđaju zato što računaš da pomažu tvom. I u pravu si kad računaš da pomažu tvom glavnom političkom protivniku Aleksandru Vučiću. I sad te medije ne možeš da trpiš. Oni imaju mnoštvo mana. Ja bih se verovatno složila oko većine mana tih medija. Ali istovremeno ti, ako je mana to, što, ako je vid medijskog nasilja to što ti u svom mediju namećeš jedan stav i što nemaš zapravo različitih mišljenja i što ne iznosiš, nije stvar samo u tome da ti izneseš argumente druge strane, nego je pošteno izneti najbolje argumente druge strane. Dakle, u onom nekom tradicionalnom konceptu medija u koji ja još verujem, pa se osjećam kao potpuni dinosaurus i relevantna osoba, jer izgleda kao da niko u to ne veruje, o čemu ja govorim, ali u tom konceptu medija gde si ti obavezan da izneseš najbolje argumente obe strane, takvih medija skoro da nemamo. Prema tome, ako je to medijsko nasilje, da ti guraš i kultivišeš samo jedan način mišljenja, pa za taj greh su krivi, taj greh čine i opozicioni i ovi provladini mediji. Ali ako se slažete da malo konkretizujemo, jer obično ljudi pričaju u nekim apstraktnim pojmovima kad pričaju o medijima, pa govore jedna, druga strana. Ali evo mi imamo, ajde da kažem uslovno, dva pola provladinih medija. Jedan su ti Pink, Happy, Informer i tabloidi. Drugi pol su možda ove televizije poput Tanjuga, K1, Prve i slično. Da li su to u nekom smislu mediji koji su normalniji, jer svuda u Evropi verovatno imamo medije koji podržavaju vlast. Nije to samo po sebi nešto toliko skandalozno. Ono što ljude iritira, čini mi se, ako izađe, primjera radi, 50.000 ljudi na protest, a u medijima piše 1.000,
To je ono što iritira ljude. E sad, ovi mediji koje sam pobrojao, čini mi se da izveštavaju na malo realistični, racionalni način, da malo nekako puštaju drugu stranu. Da li se slažete i da li mislite to neki pravac u kojem bi trebalo pod znacima navoda reformisati medije kako ne bi izazivali gnev dobronamernih ljudi? Ima tu mnogo dobronamernih ljudi koji protestuju. Čekajte, mi smo nekada od toga bili krenuli, to je bila obaveza, ali u to vreme recimo policija bi iznela procenu koliko je ljudi, je li tako? Mi smo, ja barem sam iz onog novinarstva gde je postojala službena procena i onda ako je neko osporavao službenu procenu, onda si i njegove argumente davao. Naravno da su neki mediji profesionalni, bolji, upeglani, pristojni od drugih, kao što je, ne znam, možda bismo stavili recimo i tu malu televiziju Insider među opozicione televizije, ali to je, znate šta, to je škola novinarstva, taj Insider u poređenju sa drugim opozicionim televizijama. Prema tome tu postoje gradacije i niko ne traži, mislim, dokaz da ste vi u pravu je i to da K1, Tanjug, niko ne traži da ih se gasi. Ali ja nisam sigurna da su te televizije strahovito gledane i da su one, da sad pogasimo Happy Pink i da gledamo Aleksandra Vučića na tim televizijama ili da njima strahovito skoči rejting, ja mislim da bi neko izašao i rekao dosta je bilo to K1 i Tanjuga, ugasite i trebaju nam pošteni. Kao primer, prva je negde ipak gledana i tamo često gostuje Vučić, imaju nacionalnu frekvenciju, ako se ne varam, nema ih u tim zahtevima. Deluje, sad to je moje mišljenje sa kojim možete da se složite ili ne, ali meni deluje su oni ipak na neki način pristojni, ajde da koristimo tu reč, ako je malo potrošena, pristojniji od ovih medija koji su primarna meta opozicije. Ali sam tako htela da kažem da su oni baš u tom smislu pristojni. Evo ja idem često na TV Prva, obično tu bude neko koji je potpuno drugog mišljenja i to izgleda sasvim pristojno. Samo, koliko znam, ti pristojni mediji se često žale da predstavnici pristojni, ako govorimo o toj TV Prvoj, njihovi voditelji se žale da im često odbijaju poziv ili uslovljavaju neću da sedim sa ovim čovekom, neću da se raspravljam sa onim. Mislim, pogledajte ovaj Euronews televiziju. To je više nego pristojno. Da, njih smo izostavili. To niko ne gleda. Zato što je publika već podeljena. Mi već više nemamo Agoru. Mi već više nemamo javni prostor na kom je moguće razgovarati, recimo to kad je taj litijum bio, pa da mi vidimo stvarne eksperte, pa ja, koliko ja znam, Akademija nauka je bila listom protiv litijuma, ali sigurno postoje i respektabilni naučnici koji bi to stavili. Mi nikad takvu debatu nismo videli. Nisam čak sigurna da je to zato što su urednici pokvarani ili uplašeni od vlasti ili navijaju za opoziciju. Mislim da to već ljudi više to ne mogu da gledaju. Ljudi ne mogu da gledaju, oni su već, to su te kultivisane publike koje su naši mediji napravili. Vi ste već sebi uzgajili publiku, ta publika ne može da podnese da neko priča nešto drugo. Jeste videli kako svi krenu, što zoveš ovoga? I svi se bune, nije to više samo političar, nego se gledaoci bune što se zvao ovoga ili onoga. Prva jeste retkost jer je Prva uspela da izgradi gledanost i rejting pre nego što je počela ova naročito usijana faza naše političke polarizacije. Ali nisam sigurna kad bi Prva sad da počinje, sada Prva, bez ovih serija koje su ludo gledane i tako dalje, ja nisam više sigurna da bi oni uspeli da se nametnu ovo što sada jesu. Tako da, slažem se sa tim što ti hoćeš, da kažemo koji su mediji bolji, a koji su loši, da se kaže ima ovih koji su stvarno grozni, ali sa druge strane ima to veze i sa tim opštim kretanjima, to ima veze sa tim jednim temperaturom u društvu. Zanimljivo je da kad se pominje ta sintagma čuvena sloboda medija, koja se ne pominje samo u tom našem nekom političkom i novinarskom krugu, nego konkretno u izveštajima Evropske komisije od strane zapadnih diplomata, non stop se čuje nezavisni mediji i sloboda medija. E sada, nekako se uvek podrazumeva da su oni nezavisni od uloge države. To je nešto što čovjek može i da shvati, ne može država da kontroliše protok informacija. Međutim, imamo situaciju u kojoj je jedan fond strani, čiji budžet je više nego dvostruko veći od budžeta Republike Srbije, ušao u ogroman broj, gotovo u sve opozicione medije. Da li je to sloboda medija i prosto postoji li način da se
na način koji ne bi bio osporavan u smislu da je antidemokratski, urede mediji i da se razbiju ti privatni monopoli, odnosno monopoli stranog krupnog kapitala, kakvi se formirali duopoli, potpuno svejedno. Ja prvo da kažem, Saša, da ja nisam više predsjednica Udruženja novinara Srbije. Otkako to nisam, ja više ne pratim to vlasništvo nad medijima i mnoge stvari koje sam ranije pratila. Ja sam mislila da su to Šolakovi mediji, da je United Media, ja sam mislila da je to nešto otkupljeno, prodano, tako da nisam sigurna, ali se sećam kada je Šolak svejedno, opet mnogo medija. E pa to je potpuno jedan drugi par opanaka. Prvo, Šolak je vlasnik koji se registrovao u Luksemburgu. Da. I sad, znate šta, nije to on kriv. To je KKR, u vreme kad je to bio KKR, KKR je unajmio lobiste u Briselu. Ti lobisti su išli u Evropsku komisiju, tražili od Evropske komisije da u primedbama koje Evropska komisija, eksperti njeni, daju na zakon o javnom informisanju koji je Srbija poslala u proceduru, onda znate da se uvek traži evropsko mišljenje. Evropsko mišljenje je došlo i tamo su bili oni oblačići. Znate ono kako oni, onaj format u kom to dođe? Bio je oblačić u kom je pisalo da se ne moramo pridržavati više onog da ne može jedan da bude korisnik, odnosno kako ide ono sa, da recimo politika je prisiljena da proda najprofitabilniju deo politike, prodaju, zato što je bio stav u našem zakonu da ne možeš ti istovremeno i da praviš novine i da ih prodaješ. U slučaju ove televizije koju je tada bio KKR vlasnik. Mislim da oni sada imaju udeo, samo da znaju gledalci. U redu, ali u to vreme su oni bili većinski vlasnici i oni su isposlovali. To slučajno znam jer sam u to vreme bila predsjednica Udruženja novinara Srbije, znači to znam iznutra. Oni su preko skupih, odličnih lobista, kad kažem skupih, ne želim da ih vređam, nego preko odličnih i odlično pozicioniranih lobista, uspeli da ubede Evropsku komisiju da ona kaže Srbiji ovaj vaš zakon nepotrebno je da isključujete ove, zakon je promenjen jer je vladi, više se ne sjećam ko je bio predsjednik, ali u svakom slučaju to je i tada bila Vučićeva vlast. Nakon 14. je to bilo, da. Dakle, tada je to dozvoljeno, Srbija je to dozvolila, došao je Šolak, nisu oni došli sa puškama, nisu oni došli silom. Mi smo to prihvatili. Sad gledajte ovu situaciju, sada ovo što smo gledali sa Anom Brnabić i to što je ona u... Ja sam tek sad pročitala, sad kad se pojavilo mišljenje luksemburškog REM-a, ja sam tek tad, pošto nisam gledala te emisije Junaci doba zlog, tek sam sad razumela šta se tu tačno desilo. Znači, oni Anu Brnabić smeštaju u kontekst ubica iz koncentracionih logora. Mislite, znači, Juditu Popović? Ne govorimo o Juditi Popović, govorimo o toj emisiji Junaci doba zlog. U toj epizodi je Ana Brnabić, valjda pri kraju emisije, predstavljena, oni su kao neku alegorijsku sliku iskoristili jedan insert iz jednog filma koji je sniman sa stvarnim čuvarima nacističkih logora i onda ide glas ovih autora emisije Junaci doba zlog koji praktično kažu, evo takva vam je i Ana Brnabić. Samo se vadi na to, izgovara se time da ona radi u skladu sa zakonom. Razumete, to je jedna vrlo, jedna stvarno, to se ne može nazvati asocijacijom, to je jedna vrlo gadna optužba. I baš posegnuli za holokaustom, razumete. I mišljenje luksemburškog REM-a, iako je luksemburški REM neku vrlo malu kaznicu, ukor, to je jedna od blažih kazni, oni su izrekli ukor televiziji N1 zbog te epizode serijala Junaci doba zlog, ali su rekli, nisu ovde povređeni samo reputacija i prava Ane Brnabić. Ovde je relativizovan holokaust i povređen, odnosno uvređen, izvinite, uvređen jevrejski narod. E sad, ovo su prilično krupne optužbe, je li tako? Uzeo si premijerku, povrijedio si njena prava, uvredio si je, stavio se u kontekst čuvara konclogora, relativizovao si holokaust, uvredio si jevrejski narod i tako dalje. Ali ovo se desilo samo zato što je
REM naš štitio premijerku Srbije Anu Brnabić, pa im nije bilo teško da prevedu ove sekvence, da ih pošalju, da napišu na francuskom jeziku žalbu luksemburškom REM-u i Bog zna koliko su još tu bili angažovali advokata, stručnjaka. Da bi se izborili za ukor. Da bi se izborili za ukor, upravo tako. Ali nisam ja to htela da kažem. Ja sam htela da kažem da to ne može, da građanin Srbije, ti i ja, nemamo tu mogućnost. Ajde, meni je potpuno sve jedno šta o meni govore, ali neko kome ne bi bilo sve jedno, kome bi to teško palo, čekaj, taj bi rekao, čekaj, da unajmim advokata, da unajmim prevodioca za francuski, da mi neko prostudira propise u Luksemburgu. Prema tome, prosečni građanin Srbije nema nikakvu zaštitu pred tom televizijom. I to je, recimo, spor. A šta bi se dogodilo ako bi, ajde da kažemo desničar, ili ajde taj desni deo javnosti, suverenistički, patriotski, nije važno kako ćemo ga nazvati, išao ispred N1, ispred Nove S da protestuje, da se ti, ili ispred lista, dnevnog lista danas, ispred njihove reakcije, da se ti mediji ugase. Kao što oni traže gašenje nekih medija koji im se ne sviđaju. A da, to bi bilo proglašeno divljaštvom. Ali Evropska komisija, oni su se nekoliko puta oglašavali zbog United Media, 4-5 izveštaja. Da li bi se oni oglasili u tom slučaju, kao da pritisci na medije i slično? Ne verujem da bi se izjasnili. Ajde sad da pošteno govorimo, sve ove organizacije, Reporteri bez granica, Freedom House, Evropska komisija, to su sve organizacije koje su izdale atest Kosovu da je najdemokratskija politička tvorevina država, nije važno, da je najdemokratskiji na Zapadnom Balkanu. I ja zaista mislim da sada, otkako su izašle te procene, kako su tamo odlične medijske slobode. Pa da, nasilje prema Srbima kao upadlje. I kako je demokratija u odličnom stanju bolja nego bilo drugo. Ja stvarno mislim da više ne možemo da spominjemo te institucije, a da to ne napomenemo. Znači, Freedom House, Reporteri bez granica, Evropska komisija, to su, njihovi stavovi se više ne mogu navoditi, a da ne istaknemo, to su ljudi po čijim standardima i po čijoj oceni je Kosovo odlično mesto gde su ljudska prava zagarantovana, gde postoji demokratija, gde postoji bolja sloboda medija nego u Srbiji. Eto, zanimljivo je baš za Freedom House, trenutno je 16 Srba u zatvoru na Kosovu, odnosno, da, u prištinskim zatvorima, i Freedom House je izdao pre mjesec ili dva dana izveštaj da je nasilje prema Srbima i njihovo obespravljivanje u primetnom padu i da se to kao više ne dešava na Kosovu. To je bukvalno kao Monty Python izgleda, kao obrnuta realnost. Znate šta, oni će da vam kažu, ja se sjećam kad je u Srbiji 2009. usvojen zakon o javnom dodatak, izmene i dopune zakona o javnom informisanju koje su zaista uplašile svakoga, jer tu su bile neke drakonske mere, ako ste duže od ne znam koliko dana nesolventni, gasi se mediji u toku jedne godine. Svaki je nesolventan neko vreme, svakom neko, i to je lako i namestiti, neko vam ne plati nešto. Znači, to je bila jedna, to je bio strah i trepet za medije. Tada, kad je taj zakon usvajan, došla je procena Freedom House-a da super stvar sa slobodom medija, i sad ja sam izdavala tu saopštenje i besnela protiv tog Freedom House-a i tako. Do godine, međutim, Freedom House je oborio drastično rating Srbije i rekao da ono nije bilo ušlo. Znači, to su organizacije koje su vrlo ležerne prema onome što se dešava kod nas, i u nekim situacijama je moguće da se njihov, dakle, završio se period monitoringa, a mi smo upali, ovih 16 jednika je upalo u neki narodni period monitoringa, pa će nam Freedom House o njima reći nešto do godine u martu ili aprilu. A to je sve. Tako da ne možemo na to se podom... I ne vredi nam nešto previše da govorimo. Ovo su organizacije koje nisu objektivne. Da, to svi znaju, ali prosto ti primjeri su toliko upadljivi da čovjek ne može ne prokomentariše. Mnogi su se zapitali kad su videli da imate autorsku emisiju na RT-u, otkud sada Ljiljana Smajlović sa Rusima u ovom trenutku, jer vi ste nekako povezivani, pa mislim i sa pravom, ako se ne varam, do 5. oktobra sa tim nekim zapadnim medijskim novinarskim krugovima. Sad ste odjednom na onoj strani koju isti ti krugovi optužuju
da seje propagandu, da je na kraju krajeva ta televizija zabranjena svuda u Evropi i svetu, zapadnom osim kod nas Srbiji. Nije zabranjena. Pa, u Srbiji. Evo ovako, prvo da kažemo, da, ajde, baš je lepo da to, znači nisam ja povezana bila, nego sam ja potpuno jasno radila pre 5. oktobra isključivo u opozicionim medijima. I nisam ja samo do 5. oktobra radila u opozicionim medijima, nego sam ja i posle 5. oktobra još nekoliko godina bila stručni konsultant IREX-a, vodeće američke organizacije koja je pomagala medije. I to sam radila negde od 95. 6. pa sve do skoro 2005. Znači ja sam to dugo radila, upoznala sam te metode. Razlika postoji, znate, samo mislim ovo da objasnim, da je pre 5. oktobra su Amerikanci pomagali sve medije koji su bili protiv Miloševića. Ja se sećam da sam dodeljivala, predlagala i prihvaćen moj predlog da se nekom malom mađarskom dečijem listu Čalad i Kor dodele novac za štampu, zato što je stav IREX-a bio, kogod nije za Miloševića, odnosno nećemo dozvoliti da prestane da izlazi. Nijedan medij koji je protiv Miloševića. Znači, a mađarski u Srbiji list? Mađarski u Srbiji, naravno. Ali razumete, znači nije niko očekivao da Čalad i Kor pogine za slobodu medija, niti očekivao da se u tom mađarskom dečijem listu objavljuju tekstovi protiv Miloševića. Prosto je bio princip, pomažemo svima koji nisu za Miloševića. I ja sam i u to vreme i posle, znači 99. i posle 99. bila priličan, za naše prilike, možda ne za prilike Miloševićevih medija, ali za prilike ovih drugih medija, ja sam bila prilično oštar kritičar američke politike. Optuživali su vas da ste čak u govoru na Ćuruvinoj sahrani držali antiamerički govor. Neko vas je optuživao, ako se ne varam. Branka, pa ja sam na tom... Ja sam na toj sahrani rekla da je Slavko Ćuruvija bio hrabar čovek za razliku onih koji su ga kukavički bombardovali sa neba i onih koji su ga ubili sa leđa. To je bila ta paralela, pa se to sad tumači kao antiamerički, ali znači to je bila neka kritika bombardovanja dok bombardovanje traje. E sad, hoću da vam kažem da se način mog rada nije promenio. Ja otprilike pišem, pričam, govorim sve što sam uvek govorila, osjećam se to kao, jeli, dinosaurus, to više nije, imam nekad utisak da to nikom više nije zanimljivo i da niko više ne veruje u te principe koje sam ja naučena. Znate, ja sam i radila u američkim redakcijama. Tako da to su... Gde stvari... konkretno? Pa evo, ja sam, da, radila sam 6 meseci u redakciji Cleveland Plain Dealer. 89. godine. 89. Zašto? Tucker Carlson je baš napisao knjigu 30 godina propadanja američkih medija, gde on piše da je to 90. 91. 92. je bio potpuno drugi svet u odnosu na ovo danas. Njegov otac je radio za državni američki medij, za Radio Free Europe. Tako da, da li se nešto promenilo? Mislim, sigurno se promenilo, ali koliko je to primetno danas? U američkim medijima. Ali samo, jel mogu da završim ovo za RT? Dakle, ja stvarno sam šokirana time da odjednom, znate, bila je, ja sam odrasla u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Bilo je, svak je mogao da sluša Glas Amerike i Radio Slobodna Evropa, ja mislim da je to bilo zabranjeno zvanično. I sad odjednom su Amerikanci ti, oni apsolutno rade ono što, ovo je, kad su mediji u pitanju, ovo je sovjetizacija Sjedinjenih Država. I meni je to stvarno prilično neprihvatljivo. To nije razlog što sam ja prihvatila da radim tu emisiju na YouTube kanalu koja se kači i za sajt. To su neke lične veze u pitanju, ljudi to podcenjuju. Kontakti prijateljski sa urednicima. Dobro, ja volim da mislim da sam odličan novinar, pa da su mi zato to ponudili. U redu. Ali samo sam htjela da kažem, ja ne radim ništa drugačije nego što sam radila u svom novinarstvu životu, ali nikad ne bih odbila tu ponudu samo zato što Amerikanci smatraju da se to ne sme uopšte
Da je to dezinformacija. Čak bi to, znate, ja neću da kažem, nisam ja to zbog toga prihvatila, ali mi je jednako neprihvatljivo kao što mi je bilo neprihvatljivo i što i ono što je Milošević radio kad nije dozvoljavao da neke informacije izađu i tako dalje. Znači, ali i Amerikanci su nekad bili drugačiji, to sam trebala da vam kažem i za to mi služi ovaj primjer Čala Dikora. Znači, nisu oni tražili da ti podržavaš njihovu politiku, oni su samo tražili i nisu tražili da hvališ bombardovanje i nisu tražili da hvališ bilo kakve mere prema nama. I taj Slavko Ćuruvija, kog smo spomenuli, ja sam s njim putovala u Vašington i on je u Vašingtonu, u američkom kongresu kritikovao američku politiku. Razumete? Znači, ovo sada je jedna nova, jedna drugačija Amerika i tu je takav Carlson u pravu i kad je novinarstvo u pitanju i političko. Ovo je sada jedna situacija gde imate utisak da ljudi se osjećaju ugroženim od tih populista i sada jedan stav nekako kao ispada kao da su Amerikanci bili opušteni i demokrate i sa mnogo slobode u medijima dok god njihov način vladanja i njihova elita nije bila ugrožena. Sad kad je to sve pod znakom pitanja, ne mislim od Rusije, nego i od ovih populista, od desničara, od svih nezadovoljnih. Sad kad postoji jedan veliki antielitni pokret u svim zapadnim demokratijama, oni sada kao da pokazuju neko potpuno drugo lice. I meni je to stvarno me skandalizuje. Ja mnogo volim Ameriku, ja sam završila 4. gimnazije u Americi, ja sam radila u redakciji američkoj, putovala sam mnogo u Ameriku. Sve što znam, ne sve, ali skoro sve što znam o novinarstvu. Ta temeljna načela da sloboda ne znači ništa ako nije sloboda da govoriš ono što se ljudima ne sviđa. Pa ja sam u toj američkoj redakciji pisala tekstove gde sam, to je bilo 89. padao zid, pa sam objašnjavala u čemu vidim sličnosti reagovanja njihovog i ono kako je kod nas KAP, komunistička partija, odnosno Savez komunista. To je sve moglo. A sada, sad kad postoji ta ugroženost, kao da su u ratu, ali oni su bili u ratu i kad sam ja bila dete, bio je vijetnamski rat. Pa nije svak, Jane Fonda je bila progonjena, Hanoi Jane, razumete, jer je kritikovala vijetnamski rat, ali se mogao kritikovati vijetnamski rat svake noći. A kad su pentagonski papiri procurili, a evo sad su procurili pentagonski papiri pre nekoliko meseci, i onda su američke službe, mislim da je baš Greenwald, da se tako prezime izgovara, da je on baš rekao da se po tome vidi koliko se Amerika promenila. Oni su izdali naređenje svim medijima i svim društvenim mrežama da ne sme nigde da procuri ništa iz tih dokumenata i vrlo su agresivno reagovali kao evo ovo je onaj što je širio dokumente koji su procurali u javnost. Da. Znači vi ne smete širiti nešto što je javno dostupno. Nije sasvim tako bilo, da kažem. Nije bilo sasvim tako. To su složenije stvari. Bila je ono gde je bila zabrana, gde je stvarno uspela potpuna cenzura, potpuna je pala zavesa i ni jedan medij, i nije Twitter teo da prenosi, nije Facebook. I to je bio onaj laptop Huntera Bidena. Pred izbore. Znači, to je stvarno jedna neverovatna priča. Tu je sadržaj tog laptopa je strašan. Vi tamo imate one snimke njegove sa devojčicama u nekim seksualnim, erotskim ili fantazijama, ili i ne znamo tačno šta se dešava, ali to izgleda sve strašno. Još uvek izlaze novi snimci, evo pre dva dana izašao najnoviji. Jeste, a oni su uspeli, znači, Bela kuća je koordinisala da se pozovu ljudi iz duboke države, iz ovog establishmenta bezbednostnog i da napišu otvoreno pismo u kom njih 50 se potpisuje i kaže mi mislimo da je ovo ruska dezinformacija. Sad, razumete, imamo veliki ljudi koji znaju... Mislimo ili tvrdimo? Mislim, o tome se radi. Upravo sam to htjela da vam kažem. Oni su vrlo vešti i pametni. Mi imamo, naši protivnici su vrlo inteligentni i vrlo vešti. Dakle, sad, ja sam isto zapamtila kao ti, Saša, da su oni rekli ovo je ruska dezinformacija. Ne, oni su rekli imamo razloga da mislimo. Ali razumete li kad... Pravno su se zaštitili, da. Oni su se, ne samo pravno, ne, oni su se zaštitili, da, pošto su znali verovatno da je to autentično, jer su znali... Oni su se zaštitili da ne ispadnu ovo lažovčine. Oni tvrde, ovo što su ispali, upravo tako. Yes. Oni su ipak to malo pokrili. To je ta potreba da sve izgleda bolje nego što jeste. I oni su,
Ali znate, kad 50 takvih ljudi koji su bili šefovi CIA, šefovi FBI, ljudi iz Nacionalnog saveta za bezbednost, kad vam oni kažu, mi svi se slažemo da je ovo ruska dezinformacija, a idu izbori, svaka redakcija onda ima pokriće i kaže, pa čekajte, ovo je cvet naše bezbednosne inteligencije, sad ćemo mi u osetljivo vreme, u završnici kampanje, da pustimo da se ruske dezinformacije... Podigli su rizik prosto, ali to je, eto, pomenuli ste tu reč dezinformacija, to je magična reč, čini mi se, u novinarstvu u proteklih 10 godina, jer ako u normalnoj demokratiji, u onoj o kojoj nas uče na fakultetima za novinarstvo, jeli, tu je situacija da sam građanin je dovoljno informisan, tako demokratije funkcionišu, da on odlučuje šta je informacija, šta je dezinformacija. Nas sada, ili ne baš nas, ali te zapadne građane, njih štite od dezinformacija, kao da je to neki otrov, kao ovo je ruska propaganda. Ne, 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 to je još gore od toga, ne samo što štite, nego sada država koju slušaju uz pomoć ovih tehnoloških giganata, država odlučuje šta je istina, šta nije. Jer ako država ima ulogu u tome da kaže ovo je dezinformacija, a to je sve suprotno američkom sistemu uvek bilo, onda je država čuvar istine. Onda država određuje šta je istina, što nije. To je u stvari još gore od toga koje informacije su prikrivene. To je Orwell. Oni imaju ministarstvo za borbu protiv dezinformacije. Nije bukvalno taj naziv, to onaj Rubin predvodi, jel tako nešto? Znaš što se desilo? Kad je, to je još, samo da kažemo, to je za vreme Baracka Obame. On je usvojio zakon o suprotstavljanju stranim dezinformacijama. A sada se taj zakon i ta načela, oni su iskoristili to da je Trump kao tobož u dosluhu sa Rusijom i oni su taj zakon koji je trebalo da se tiče samo stranih vlada, dezinformacija stranih, oni su taj zakon iskoristili da u stvari čitav američki medijski prostor pokriju i na neki način to su dosta, i to je pametno i lukavo bilo i verovatno od početka planirano, jer je internet global. Prema tome, ako ti kreneš da, je li tako, Twitter, Facebook, internet, cenzurišeš ti samo, ti to možeš da podvedeš pod strane dezinformacije. I jeste, to si potpuno u pravu, to je novi fenomen, bez obzira što nije reč dezinformacija. Ono što je novo, reč dezinformacija je postojala, ali ono što je novo, što sada u Americi, to je ta sovjetizacija tog političkog prostora, sada u Americi država ima neverovatan uticaj. Znači, u određivanju šta je istina, a šta je laž. Jeste, mi smo učili na fakultetu da građanin procenjuje sam za sebe uz pomoć više izvora informacije šta on smatra istinom i ne može država da mu kaže ne smeš to da pričaš jer to nije istina. E ta stvar, to se promenilo. Pritom, najčešće kad je u pitanju propaganda spoljna, bilo da je ruska, bilo da je američka, bilo da je kineska, tu se najčešće radi o tačnim informacijama kojima je kontekst malo promenjen. Ali neće Rusi da izmisle nešto o Hunteru Bidenu, obično mogu da stave u kontekst koji njima odgovara. Ili neće Amerikanci da izmisle, ne znam, nešto. Obično ako kažu ovaj političar iz Rusije ima kuću tu i tu, on najčešće ima tu kuću preko nekih organizacija. Meni se čini da se ljudima jednostavno ne da da dođu do informacija koje su nepoželjne. Jel imate takav utisak? Pa, naravno, time što se razvrstavaju informacije na dobre i loše, pa će država da se pobrine da do tebe ne dođu loše informacije. Mi imamo ovu Rachel Maddow, koja je velika zvezda MSNBC-a. Ona je nedavno obavestila građane da je televizija odlučila da ne emituje što kaže Trump povodom optužbe, najnovija neka krivična optužba. I ona kaže, znate, naša je dužnost da vama pružamo tačne informacije. A mi znamo da će Trump, razumete li, ona kaže, a mi znamo da će Trump da laže. Znači, ona unapred utvrđuje da će on da laže. Pritom čovjek optužen. Pre nego što on slaže, ona odlučuje da je američki građanin takva jedna trska na vetru da ne sme da je izloži Trumpovim lažima, nego će Rachel Maddow da zaštiti publiku od Trumpovih laži. Pa to... Još skandaloznije je što ne daju čoveku koji je optužen da kaže odbranu. Znači, oni njega ne cenzurišu kad on priča o Ukrajini, nego ga cenzurišu da kaže ljudi optužen sam lažno. On je to mogao na svim drugim televizijama. Samo je MSNBC rekao nećemo vam to uopšte emitovati. To u nameri, znate, ne radi to Rachel Maddow da bi zaštitila građane zato što ona zna da oni imaju načina da saznaju. Nego ona
hoće da podiđe ovima koji već toliko mrze Trumpa, će on reći tačno, ne treba ga uopšte objavljivati. Pa vi znate da je i kod nas N1 posle ubistva dece u Ribnikaru, nešto je N1 odlučila da Vučić nije smeo da kaže o ocu dečaka Koste Kecmanovića, i onda je N1 rekao da oni neće preneti to što, jer je to protiv zakona. Što je rekao. I sad, znate, to su obično šta je protiv zakona ili šta je neustavno, to obično se o tome izjašnjavaju Ustavni sud, da, tužioci i tako. Ali ovde vi preuzimate tu brigu da ne izložite, i pod izgovorom da to nije po zakonu. To možda nije po zakonu, ali ovo je taj, dobro, N1 je filijala CNN-a, ali to je taj... Taj način razmišljanja se je stekao pravo građanstva. I sad, znači, i mediji smatra da tebe, Sašu, ne treba uopšte izložiti nečem što nije po zakonu. Pa kao da mi, mislim, kao da nemoguće... Hvala im što me štite, eto. Pa ne, mislim, nemoguće se baviti novinarstvom, jer je to... da ne utvrdiš šta je rečeno i da onda ne ispituješ šta je pod zakonom. Meni se čini da je to suprotno samo ideji tog zapada i načinu na koji su oni ovladali svetom i stekli tu svoju ogromnu meku moć, jer malo pre ste evo rekli da volite Ameriku, ja mogu da shvatim taj sentiment. To je najveća zemlja, toliko je toga dala i dobrog i lošeg da svaki čovek može nađe nešto dobro ili u Hollywoodu ili u sportu ili u kulturi njihovoj. Ali čini li vam se da je ta zemlja se okrenula u svoje neko naličije, da ona prosto sa izuzetkom, sad to je iz mog ugla ipak malo konzervativnijeg, ali sa izuzetkom možda Maska, Takera Carlsona, Grenvalda, Kima Dotkoma, tih ljudi koji se još bore za slobodu govora, meni se čini da su se oni tamo prosto pretvorili u, pa ne znam, možda u Sovjetski savez ili u neko... Ne, mislim da su to stvarno sve pretjerivanje. Ovako, znate kako, kad ja kažem da je to divna zemlja, to je zemlja sa čarobnim... sa odličnim, i taj New York Times, koliko god ja volim da ga kritikujem, to je najbolji list na svetu. Izvinite. A i dalje mislite da je najbolji? Apsolutno mislim i dalje da je to najbolji list na svetu. Književnost, umetnost, tehnološke inovacije, pa to je sve. I, pa mislim, razlog što mi svi držimo oči uprte u to što tu ima i progresa i napretka i u socijalnom smislu i svakom. I to vredi izučavati, posmatrati, znati šta će se dešavati ovde. Mi ovde, mislim, umetnost. Znači, to je jedna divna zemlja u kojoj ima strašno puno ljudi koji slobodno misle. Mediji su stvarno u rukama velikih korporacija. I ljudi koje vi pominjate, Tucker Carlson je dojuče radio na Foxu, Greenwald radi u alternativnim medijima već dugo. Dakle, to je onaj sličan put kao kod nas. U nekim krizama ja se stvarno tešim da neće to postati Sovjetski savez. Nije ni blizu da postane Sovjetski savez. Ali mene fascinira da posmatram kako se te stvari pojavljuju, kako se normalizuju, kako postanu deo i kako ljudi su zaboravili da porede. Pa Amerika je imala taj svoj period makartizma. Ovo je stvarno vrlo slično. Gde vi šta god kažete o tom ratu u Rusiji, oni kažu da ste vi korisni idiot. Ali, ljude ne interesuje toliko Rusija. Znate, bio je jedan čuveni novinar Mohamed Heykal u Egiptu i sad ono vreme kad smo mi bili prijatelji, Tito Nasser i tako dalje, mi smo, nas je on zanimao i to što je on govorio. I sećam se kad već se približava naš sukob i mi razgovaramo sa njim i on kaže, koleginici moje koja je bila dopisnik oslobođenja, on kaže... Anglosaksonski standardi u novinarstvu važe samo na anglosaksonskom terenu. Sad više ne važe ni na anglosaksonskom terenu. A on kaže ovako, ali ovo, u ostalim delovima sveta oni se uopšte ne pridržavaju tih standarda. Što smo mi otkrili čim je počeo kod nas građanski rat. Ali ajde pošteno da pričamo. Koga je zanimalo što se dešavalo u Ruandi? Ko bi sad znao da izrecituje na kojoj su strani Huti? Da. Tuci, a na kojoj Hutu, to su stvari koje ljude malo manje zanimaju i onda je tu lako ljudima svet predstavljati kao zlo i dobro. I ja mogu da razumijem zemlju u kojoj ljudi lako prihvate. Mene isto često zanima ko je na pravoj strani. Pa znate, mi gledamo ovo Kurtije. On se
suprotstavlja i Amerikancima. On možda ima u Nemačkoj više podrške nego u Francuskoj, ali on se suprotstavlja vrlo otvoreno i Amerikancima i Evropljanima. Da to nije na našu štetu, da to nije Kosovo, da tamo Srbi nisu žrtve. Počekajte, da se to dešava negde na nekom kontinentu, ja bih rekla, si vidio što im radi onaj Kurti, bogati. Da, da. Mislim, razumete, pominjem Kurtija zato što tako gledaju na nas Amerikanci kao na neko Kurti. Oni nemaju pojma ni gde smo mi, ni šta mi radimo, ali je sada... Ali kad sad o tome pričamo, stvarno su stvari se pogoršale po mom takođe mišljenju. U Americi postoji ta unisonost, to je ovo ko što ovde vidimo, samo što je tamo su svi na jednoj strani. Sećate se kad je Trump biran, kad smo saznali da su od individualnih donacija novinara, znate, tamo ljudi daju donacije za izborne kampanje. To onako nije loše regulisano. Ne može da dođe milijarder i da kupi čitavu kampanju, nego je ograničeno ko može koliko novaca da da. Pa u Srbiji je, čini mi se, ograničeno. Tačno, mi smo prepisali ta pravila, ali uglavnom, znači, u Americi imate te propise, ljudi stvarno daju individualne donacije. To se zaista radi, to sam gledala u porodici u kojoj sam ja bila kao klinka. Kako ono, grassroots funding, tako se nešto čini. Pa može i grassroots, jesu. Da, da. Ali ta... Te donacije, kad su ispitali ko je od novinara, pošto morate da prijavite, ispostavilo se da je 99% svih novinara koji su donirali, političare, doniralo Hillary Clinton. A to je već jedna, znate, zastrašujuće je da je toliko unisonost veća u medijima nego u stanovništvu. Znači, pola Amerike glasa za Trumpa, a svi novinari glasaju zapravo za Hillary, je li tako? E tu nešto nije u redu. Imali smo ovde pisani intervju s jednim nemačkim intelektualcom Getzom Kubičekom, koji je jedan od vodećih intelektualaca tamo desnih, i koji je rekao da je u nekoj anketi istraživanju javnog mnjenja preko 90% novinara rekao da ima simpatije prema zelenima, koji su tada bili na 10% podrške. Znači, taj inženjering je, bar u Nemačkoj, čini se, otišao još dalje. I ne samo to, recimo uzmete tu Annalenu Baerbock, pogledajte, ja sam premislila da se nikad niko gluplji od one Liz Truss nije pojavio. Annalena Baerbock, ona izjave one stvari kao morat će Rusi da se okrenu za 360 stepeni, da bi niko se ne ruga. Da vidjela svojim biračima šta je rekla. Pa da, ali niko joj se ne ruga za to, to je jedan drugačiji način, to je kad je ratno stanje. Kad smo se već svi potpuno podelili, na kojoj smo strani i nebitno je šta naša strana govori. Mi to sad imamo u Srbiji, a vidimo da ima i na drugim mestu. Jedan od najzanimljivijih intervjua vaših je bio, mislim da je bilo na govornici kod Milata Perića, kad ste pričali da vi nikad sebe niste smatrali Srpkinjom do trenutka dok niste videli da vas svi dalje gledaju kad kažete da ste Jugoslovenka. Nije, znate kako je bilo, sad ću pošteno da kažem. Ja sam bila Jugoslovenka. I... Ja sam bila to neka militantna Jugoslovenka. Znate, ja kad sam putovala po svetu, pogotovo u Clevelandu, u Plain Dealeru, oni tamo bolje znaju, tamo ima Srba, Slovenaca, Hrvata, oni tamo, Cleveland malo bolje razume te etnički sastav evropski nego drugi gradovi i mene bi kolege često upoznavali sa nekim i rekli ovo je, a pogotovo što je direktor Plain Dealera bio Srbin etnički, Amerikanac, ali je bio Srbin. I onda su mene stalno upoznavali sa nekim i govorili ovo je srpska novinarka, ja bih rekla, sam vam rekla da sam jugoslovenska novinarka. Znači, ja sam se izjašnjavala kao jugoslovenka i to sam nastavila do trenutka. Znate, kad sam prvi put na pitanje šta si rekla Srpkinja, znači, bila sam sa kolegom iz New York Timesa koji se zvao Paul Montgomery, i mi smo zajedno putovali iz Brisela za Hag. Vozom, je li tako? Vozom, da. Sećam se intervju. I znate šta, mi bismo putovali tim vozom i pričali, glavna tema je tad bio naš rat. A on je tek u nekom momentu, čini mi se, vraćamo se iz Haga za Brisel, i on meni kaže, a šta si ti etnički? I ja otvorim usta da kažem da sam Jugoslovenka, ali se onda setim da mi već držimo, znate, već je glavna tema su srpski logori, koncentracioni. I ja pomislim, pa čekaj, ovde će ispasti da ja pokušavam da sakrijem svoje etničko poreklo jer je ono kompromitovano, jer je na optuženičkoj klupi. I ja kažem, ja sam Srpkinja,
A onda posle nešto se tu jako zanimljivo desi. Znate, nikad više nisam bila u stanju da kažem Jugoslovenka. To je pravo čudo. Ali tada su, to sam uradila bez razmišljanja, znači to nisam ništa odlučila ranije, nego su tada Srbi bili označeni kao najveći, to je leto, kao najveći zločinci od Hitlera u Evropi. To je bilo toliko odvratno i toliko nefer. Da tu, pa ona je naslovnica sa bodljikavom žicom i decom iza kao logor i Hitler i tako. Eto ja koji se ne sećam toga, ali vidim sada retroaktivno kad gledam, prosto mi je muka od svega toga. Ali pomenuo sam tu vašu epizodu zbog tog svrstavanja. Eto vi nikad više niste mogli se izjasnite kao Jugoslovenka nakon toga. Da li će u zapadnim medijima koji su se sada svrstali na tu jednu ratnu stranu, jer Zapad je očigledno u posredničkom ratu s Rusijom, to više niko i ne krije, da li će oni ikad više moći se vratiti onim standardima koji su postojali, pa makar do februara 2022. pošto se nije otišlo sve u ovu krajnost u kojoj je otišlo danas. Vidite, to je zanimljivo, vi kažete do februara 2022. Ali znate što bih vas ja podsjetila? Znate što je stvorilo teren plodan da bi se Amerikanci postali tako rusofobni i toliko lako prihvatili da su Rusi čudovišta koja su iz čista mira napali Ukrajinu jer imaju imperialističke snove i tako dalje? 4 godine laži o Trumpovom dosluhu sa Rusima. I to je stvarno bila savršena priprema terena. Ja ne kažem da je to rađeno namerno, ali da bi se, zato što će jednog dana da ćemo možda morati u rat sa Rusima, to nije nikad u Americi potrebno. U Americi, ako Amerika ide u rat, svi se odmah pod zastavu okupe, ali je te 4 godine indoktrinacije gde si ti znao da ako si protiv Trumpa, a ljudi koji su protiv Trumpa su strašno bili protiv Trumpa. Znači, nije niko bio ravnodušan prema Trumpu. Znači, oni koji su protiv Trumpa, oni su strašno protiv Trumpa i oni su vrlo brzo shvatili da ako si protiv Trumpa, moraš i te Ruse da mrziš, jer oni su u stvari krivi. On je manđurijski kandidat, njega je Putin uselio u Belu kuću i to je jako doprinosilo mržnji prema Trumpu. I nije to nelogično. Zašto ne bi ljudi mrzeli nekoga koga ti je glavna rivalska instalirala u Belu kuću. Tako da je to pomoglo i zato ja više uopšte ne vidim kako je moguće da se vrati, ne na to, nego 89. Znate kako 89? Ja sam bila u Americi 89. Pa to sad čini se kao idilično vreme. I to ne govorim posle pada zida, nego do pada zida je to bilo onako, znate, umereno, odmereno. U to vreme je bilo šokantno kada je Reagan prvi put rekao da je Sovjetski savez imperija zla. Znate koliko je bilo kritike u Americi? Mislim, porodica u kojoj sam ja živjela u 4. gimnaziji je bila strahovito antiratno raspoložena. Oni su bili protiv rata u Vijetnamu, oni su protestovali, glasali za ove. Kada je Reagan rekao oni su imperija zla, to je vrlo bili žestoki glasovi koji su govorili ne može se tako govoriti. Kako je rekao Kennedy, ja sam sad podsjetila na to. Kennedy kaže da bi tu histeriju hladnoratovsku spustio, Kennedy nekoliko meseci pre nego što će ga ubiti, neki ljudi misle da je i to imalo veze sa njegovim ubistvom, Kennedy kaže, nijedna nacija nije takva da možemo da kažemo da nema vrlina. Nijednu ne možemo da zovemo zlu. A ja sada, koja sam vaspitana u tom hladnoratovskom duhu i koja sam vaspitana da se ne može ni najveći neprijatelj proglašavati imperijom zla, razumete? Ja sad gledam kako u Srbiji, evo vidjela sam ova nova zvezda Demokratske stranke, Dragana Rakić, kaže, ne kažem ja da su svi zlikovci u SNS-u ili lopovi ili nešto, ali boga mi, da je ceo SNS zlikovački, ali čini se da je svaki zlikovac u SNS-u. To je jedna strašna izjava. Ili ovo zlo, kad kaže Marinika Tepić, idemo na pink, pink je simbol zla. Ja stvarno se stresem kad čujem te biblijske kategorije u običnim političkim razmiricama. Pa to je mamuzanje mržnje. To je stvarno razjarivanje mržnje protiv protivnika. To je opasno i kad radiš protiv svog glavnog protivnika, a ne da to radiš u svojoj zemlji protiv ljudi koji su isti kao ti, verovatno imaju i, mislim, samo glasaju drugačije od tebe.
kad pominjemo te strašne izjave, evo malo šetamo sa svetskih tema na domaće, ali mene je zaista zaprepastila nedavno izjava Judite Popović koja je uporedila Srbiju sa Hitlerovom Nemačkom, rekla je to naši mediji ne bi izgledali kao mediji u Nemačkoj 46. Kako je moguće da takvi ljudi sede u REM-u, jel ona članica REM-a jeste? Ona je bila, ona je još nije razrešena. Navodno ona je bila LDP-ov kandidat, da. Ona je u stvari ušla i koliko ja znam u REM kad su prošli put pre nekoliko godina bili oni protesti, pa se dogovorilo, nisu bili zadovoljni opozicija izbornim izbornim uslovima, pa je onda Evropa posredovala i dogovorila da se promeni nekoliko članova REM. Ali što ste šokirani kad svaki dan imate karikaturu Vučića kao Hitlera na jednoj od... Ne, to u redu, to da napiše neki korak. U čemu je razlika, to mi objasni. Pa razlika je što ova žena radi u državnoj agenciji. A, što je u REM-u, podnela je ostavku. Američka scena, ajde da se vratimo. Kennedy, ja se sećam jako dobro tvoje, ajde rečenice, da nije ne persiram. U politici Trump neće biti predsjednik, ali ja mnogo verujem u tvoje, znam koliko pratiš i New York Times i CNN i čitam non stop. Onda sam ja pomislio, aha, neće, ali eto, zanimljiv je nešto. Danas se otprilike nalazimo u situaciji, tako govore za Kennedy-a juniora, iako je nešto komplikovaniji su ti primeri za izbori u demokratskoj stranci. Ima li on šansu takav kakav je neobičan? Znaš što se desilo? Ja sam bila na nekom kratkom odmoru i imala vremena da gledam CNN. I ugledam Trumpa na prvoj debati. Ugledam Trumpa kako ono o ženama govori sve najgore. Ono. Ja ne mogu da verujem, ali se potpuno me fascinira i ja napišem sa tog godišta... To je bio pro-Trumpovski tekst, inače. Ja napišem znači sa odmora napišem tekst da skrenem pažnju na Trumpa i kažem Trump neće, naravno. Ne, ja mislim da sam čak rekla naravno da Trump neće nikad biti predsjednik Amerike, ali pogledajte ovaj fenomen zanimljivi. E posle se ispostavi, pošto sam ja prva izgleda pisala uopšte o Trumpu, jer ga niko nije uzimao ozbiljno, ispalo je da sam ja kao, posle su me zvali da kao to nešto Trumpa komentariš, ja sam govorila kad se sećate da sam ja lupetala da on neće biti izabran. Pa ja sam lično zapamtio, ali nisam nikad čuo da neko to pomene. Da, u to vreme još ga niko nije pominjao, ali se to videlo da je nešto fascinantno. I u stvari, ja sam čak proglasila za fenomen činjenicu da on uopšte kandidat. Ne da će biti predsjednik, nego to pre nije bilo. On je sve porušio figure u toj igri, znate. Odnosno, on je zanimljiv fenomen. E sad, prema tome, dok ja nisam vidjela tu strast ljudi, znate, moj muž je Amerikanac. On je strašno mrzeo Trumpa. Ja sam se mnogo radovala da Trump postane predsjednik, moram da priznam, ali on koji je mrzeo Trumpa, dok se mi to nešto pričamo, pa mi je rekao, sad će Trump biti. I nema više razgovora jer je on hteo da ga gleda. I kad sam to posmatrala i kad sam videla da ovi koji poslednje na svetu što žele da im Trump postane predsjednik ne mogu očiju da skinu sa tog fenomena, onda se tu videlo da je to nešto električno u vazduhu. Ne umem da procenim za Patrika Kennedy-a. Evo sad ću reći da mislim da ne postoji šansa čak ni da uspe da u debatu ide, ali možda će uspeti. Pa ne, Biden je odbio sve debate. Ne, naravno, ali ja mislim da će i demokratska stranka odbiti da se vodi po tim pravilima kako se to uvek radilo. On je strašno zanimljiv fenomen koji, ja mislim, ga ne treba podcenjivati, ne zato što može da postane predsjednik, ja opet mislim da ne može, ali je... Evo ti i ja sad kad pričamo kakva je Amerika, pa bi ja rekla, ma demokratska stranka, oni rade ovo, ono, ali vidiš, i kad ti mene pitaš, dobro, to je dobro, mogu da mislim da neko možda voli tu zemlju, ali zar nije u stvari grozna? E pa dobro, Kennedy je, ali otprilike, Kennedy je jedan od tih, razumiješ, on je recimo strahovito antiratno raspoložen, a onda, znaš, sviđa mi se i to što je uradio sa tim COVID-om, jer sa tim COVID-om, to je povezano i za ove dezinformacije o kojim si ti govorio. Kad ti ustanovljavaš šta je dezinformacija, ti u stvari, to je metod vladanja nacijom. Ako si ti uzeo sebi pravo da to odlučuješ, ti zapravo na taj način kanališeš debatu, ne dozvoljavaš da se neke stvari kažu. I ti i ja se sećamo, ja sam pristalica, odmah da se razumemo, i vakcina i tako dalje, i ja sam bila za to. Ali
Pa čekaj, svi videli smo da nam govore jedno, a onda se ispostavi da su, nije stvar što oni nisu znali, oni su lagali. Znači, taj Fauci koji je bio idol Amerike, on je rekao, pošto Amerika nije imala maske, on je rekao, maske su vam potpuno nepotrebne. Možda čak više štete nego koristi od maske, zato što maske će vam dati uljuljka, će vas u neku lažnu sigurnost, a onda se ispostavilo da oni nisu imali maske, hteli su da maske čuvaju za ove zdravstvene radnike. Prema tome, oni su potpuno svesno lagali o mnoštu stvari, kao što su lagali da nisu finansirali eksperimente u Wuhanu. Sećaš se 95% efikasnost Pfizerove vakcine, da ne možete dobiti koronu ako primite Pfizer vakcinu, svi su dobili. Ne samo da ne možeš dobiti, nego ne možeš ni da preneseš koronu. Sve se pokazalo netačno. Pa da. I da ne možeš dobiti, i da ne možeš preneseš. Eto, ova malo prepominjana Rachel Maddow. Ona tu nju možeš s lakoćom da nađeš. Samo napiši, ne može da se prenese, ne može da se i odmati se ukaže. Rachel Maddow je jedna od najpopularnijih novinara. Sad su priznali, sad je to sve izašlo. Sad to svi znaju. I sada se to neće moći lako nadoknaditi. Ono što je bila poenta onog mog pitanja u Americi, no bar što sam probao da pitam i što sam poslao, jeli svi gledalci dobiju pitanje unapred, je koliko za američku meku moć znače ljudi poput to Kennedy-a, Trumpa i Muska, i da li oni mogu da postoje u sistemu u kojem nema ni malo slobode? Meni se čini da u toj Americi, za razliku od skoro svih zemalja drugih velikih, ima nekih džepova slobode, ali da se sad lomi na koju će stranu oni da odu zapravo. Jer ako, evo ne znam, da li će uspeti Trump ili Kennedy je pobede, čak i ako glasaju za njih ljudi, meni se čini da Trump da ga neće pustiti, makar imao 70% će ga uhapse. Evo, na kraju kraja pokrenut je proces protiv njega. A to stvarno liči na neki Iran gde zabrane. Dobro, ja mislim da to strašno preterivanje. Po tom tvom standardu, da tamo ima još nekoliko džepova slobode, po tom kriteriju smo mi ovde diktatura. A da li mi nikad nismo sebe samo proglasili? E, dobro, ja isto pravim tu razliku, ja se sa tim slažem. Drugačije ceniš ljude koji sebe proglašavaju za najviši standard demokratije na svetu i uvek porediš, odnosno ovo što ne daju da se radi oni koji hoće da izgovaraju te apsolutne istine i ne trpe da im se, ne može ovo da se poredi. To što vama u Peščaniku. I ne, svagde. Ovo, nismo mi, nije to isto. Ne može se to porediti. To sve je glupo. Sve se mora porediti i mi samo kad poredimo možemo da znamo i šta je istina. Ali, znači, to je preterivanje strahovito za Ameriku, kad tako kažeš, tu ima poneki džep slobode. Mogu li ja tebe nešto drugo da podsjetim, pošto ti sa nekada sa simpatijama i sa razumevanjem velikim govoriš o desničari ovi. Pa si ti primetio da se američke teorije zavere, postoje teorije zavere, si ti primetio da se one bre ovde primaju famozno? Da ovde prolaze, pa si sećaš onog Harpa? Problem je što je svaka istinita. Eto, Harp samo nije istinita. Sve drugo mi deluje da je istinito. Da. Pa mogu sad da navedem 20 teorija. Zapravo sam video Twitter post u kojem čovjek nabraja... Čekaj, zar pre Harpa nisu bile one chemtrails? Ajde, makar da se tu složi. Ne, dobro, u redu. To su stvarno... Imate i zemlja ravna ploča, ali to je za idiote. Ali znaš zašto je to mene iznenadilo? To su... I recimo, kad tad nisam razumevala stvari, to je bilo pre 10 godina... Ja sam stalno tražila da se u politici objavljuju ti izvori, da se prenosi kako zvuče te američke teze desničarske i da je to istovetno se ovde savršeno primilo. Tako da nemoj da... Naravno da toga ima. Ajde, priznaj to. Ali ne, u redu. Ne, ali mnoge konzervativne američke desne ideje se ovde savršeno primaju. Jesu ti to džepovi slobode? Oni vladaju svetom u kulturološkom smislu. Ima ona pesma Rammsteina, s kim mi živimo u Americi. Odnosno, ima razlog zašto vladaju svetom. Ne, sve se ja slažem. Samo mislim da su oni se pretvorili u svoje naličije i da nisu više ono što su bili do pada Berlinskog zida i da su otišli u jednu... Dobro, svet, na to bi ti sad Amerikanac rekao, nije ni ostatak sveta to što je nekada bio. Dobro, ja sad malo zbog ovog dijaloga branim Ameriku, a u stvari sam, ljudi mi s pravom me kritikuju što sam pretvorila se, praktično sam, posao mi je zanat da ukazujem na te licemerstvo, ali ja to radim zato što je to bio moj život. Ja sam u te ideje poverovala. Ja sam, znaš, moram da ti kažem, recimo u vreme tog komunizma, ja se sjećam kako je meni otac stalno pričao kako je došao Hruščev je nešto kritikovao našu štampu, a onda moj tata ovako kaže, koji je bio uveren i predratni, ja mislim, komunista. Moj tata ovako kaže, a Tito njemu kaže,
svaka štampa je odgovorna svojoj partiji. I sad moj tata se divi što Tito ne dozvoljava da Hruščov kritikuje našu štampu, a ne pada mu na pamet da štampa ne može da bude odgovorna partiji, nego eventualno čitaocima. E sad, znači ja odlazim, to je stanje, kad govorimo o poređenju, to je Jugoslavija iz koje ja odlazim u Ameriku i tamo otkrivam da bre, ne mora štampa da bude odgovorna ni jednoj partiji. Prvo ima više partija, pa je to neizvodljivo. I Amerika nije ovaj model evropski opozicioni i tako, mada se sad ispostavilo da su mahom svi vodeći mainstream mediji na jednoj strani. Znači, to su te razlike, to su, ne možemo mi to proglasiti džepom slobode. To je stvarno bila zemlja koja je... Bila. Pa dobro, ali razumeš? Pa čekaj, to ja o tome pričam. Bila. Ja dobro, verujem da jeste da, bila u jednom. Bile, jeste. E sad, znaš šta se desilo sa ovim, i sa ovim ratom, i sa koronom, i sa ovim ratom? I, na primjer, ovo sad što se dešava u Francuskoj. Znači, ljudi su zbog interneta. Tato, ja mislim da nije bila. Ja mislim da sve bilo isto. Samo zbog interneta. Sada svako, gde god da je na zemaljskoj kugli, on kad čuje Makrona kako govori ovo je sve zbog video igrica, jel tako, i roditelji što decu ne paze, on se seti kako se Makron strašno radovao kad je... U Libanu, revolucija. Ne, u Libanu. Ona žena, Amina, u Iranu koja je... Vrlo slične okolnosti, ona je podlegla nečemu, ne znamo tačno kojim okolnostima, ona je umrla u zatvoru. Znači, ona je žrtva policijske brutalnosti, na primjer, i postavilo se pitanje prava žene. Ja mislim da je to vrlo relevantno i da je to stvarno i legitimno pitanje u Iranu, to je posebna stvar. Ali znači, kad je i Macron... dovelo do ukidanja onih moralne policije. I sada, znači, Macron je podržavao proteste i sve snage u Iranu. A kad su kod njega počeli protesti, zato što je 17-godišnjak zaustavljen, policija slagala da su ga ubili zato što je krenuo direktno na policajca. A onda se pojavi video snimak na kom se vidi da on nije krenuo ni na kakvog policajca, nego vrlo sporo počeo da vozi nakon što mu policajac kaže dobit ćeš metak u glavu. Razumete vi taj kontekst? I ovaj dečko od 17 godina koji vozi valjda bez dozvole, on, ja mislim, odlučuje da je bezbedniji ako se udalji. I oni mu stvarno pucaju i gleda u glavu. Dok se beži. Sporo udalja. Ne, on ne beži, on se čak sporo udalja. To je strašan snimak. E sad, razlog što o tome pričam je, ne da bih podvukla razliku između naših protesta i francuski, nego hoću da kažem da kad neko u bilo kom delu sveta vidi reakciju Makrona i francuske policije. Francuska policija, sindikat, vrlo snažan, izdao saopštenje u kojem ove protestante zove gamadima. Vermin. To je gamad. Dakle, to su izrazi koje su stvarno nacisti. Govori se o građanskom ratu, već Zemur govori. Ali ja neću, ja samo hoću da kažem da sada, ranije pre interneta, dok bi neko pročitao negde šta je ovaj rekao, šta, pa kakve su šanse da bilo koji čovek čita novine, pa da u tim novinama zapadnim radi neki novinar koji je pratio kako je Macron reagovao na Iran i kako sad reaguje kad je kod njega problem došao, ali ovde sada kogod se uloguje na telefonu, to licemerje vidi. E zato ljudi kažu ovo nije ona Amerika. A u stvari je ista bila. Ja sam video drugo, licemer je Makronov govor o pokušaju revolucije u Libanu 2020. velikim protestima, kad je rekao, pa ljudi, narod se sam diže na revolucije, kakve vide, otprilike, samo što nije rekao kakve vide. Znam, slažem se ja, nego samo kažem, ovaj je prizor malo svežiji i... Relevantnije onako, svakako, da. Ne samo što je relevantnije, nego je vrlo... Policijska brutalnost je tu, a on svoju policiju štiti, a tamo priželjkuje revoluciju i što više požara i što više protesta i što više štrajkova. Kad tu ljudi vide, oni kažu, pa čekajte, vi ste stvarno... I onda je taj bes veći, a takva je bila, veruj mi, Francuska, znam Francusku, živjela sam u Alžiru u francuskom internatu, pratila sam te stvari, gledala sam ih. Kako su se ponašali kao kolonijalisti, ništa, nisu bili drugačiji. Samo se to sad vidi.
svak vidi. Kogod ima telefon u svetu, da. A svi imaju telefon, svi vide i zato, po mom mišljenju, sad ovo je moja teorija, i zato se svima čini, pa čekaj, ovo nije ona Amerika o kojoj sam ja slušao kao svetioniku slobode. A Boga mi koliko je bila onda svetionik slobode, možda je i sada. Ništa manje, samo što sad svi vidimo da je to u stvari, da to nije to. Pa da, ali evo, da je ona njihova ranija dogma bila laž, ko svaka propaganda. Tucker Carlson je bukvalno celu knjigu napisao i cela se svodi na demant te vaše tvoje teze. On je rekao, moj otac je bio novinar, ja znam kako je to bilo tada, ovo gde smo danas pali je nešto potpuno drugo. Ali je Tucker Carlson neko ko prizna, ja isto imam jednu knjigu Tuckerovu i vrlo me zanima Tucker. Tucker je neko ko će ti reći da je on bio strahoviti pristalica nekih ratova za koje sad vidi da su potpuno pogrešni. A znaš zašto to vidi? Zato što se pojavilo mnogo izvora, brate novi. A u ono vreme je i on mislio ono što je mislila većina. Jel razumeš šta hoću da kažem? Da, naravno. Da. Pa čak se govorilo kad je internet počeo polako da biva dostupan širokoj javnosti, da će to da demokratizuje svet. Ali evo, možda ta demokratizacija izgleda ovako, nego... Dobro, zar ti ja zar nam nije drago što možemo da uključimo telefon i da vidim ko nas je sve lagao, pa makar svet propao. Ja nekad, razumeš, u meni se bore dve ličnosti. Jedna je da želim ono novinarstvo gde imaš za, protiv, gde nema histerije, gde se oba tri, četiri mišljenja smatraju jednako legitimnim, a sa druge strane, pa uživam da ti lažovi budu obelodanjeni i raskrinkani i ispljuvani. Ajde da se ne laži. Ali meni se čini da je upravo taj proces doveo čak i do obrnutog efekta. Da danas ima toliko tih dokaza, licemerstva, lažnih izjava, da vi imate situaciju koja je potpuno pao svaki mogući standard i da vi danas možete imati, evo ja zamišljam, u Srbiji, ja mislim da Vučića ništa ne može srušiti. Znate, kada je Trump govorio u oči kampanje, pa i da ubijem čoveka na Manhattanu, glasaće za meni, to je bukvalno tako. Znači, spušte nam, nekako smo desentizovani. Čekaj, ali onda je desenzitizovani. Ali onda je Trump izgubio izbore. Može da se kaže desentizovani. Dobro, u redu, pravda. Šta je izgubio? Ali onda je Trump izgubio izbore. Ne, ne, to je rekao u oči izbora. Ama ja se toga sećam. Mogao bi da izađe na Petu aveniju i da pucam i ako nekog ubijem. Ali on je... Pa znam, ali on je naredne izbore izgubio. Znači, nije cela nacija anestezovana, desenzitizovana. Ali ih je izgubio tako što je 50 obaveštajaca reklo ovo ne smete da objavite u javnosti i tako što ga je 6 televizije isključilo u istom trenutku. A pre toga su ga nazivali najgorim takođe imenima, ali dok je bio nova stvar i dok je bio nešto potpuno novo protiv elite. On sad, on 2020. izlazi kao predsjednik, koji to što on nije umeo da iskoristi vlast koju je imao na vreme i tako dalje, to je druga stvar. Znači, on je tada bio outsider, on će da isuši močvaru, a sad se pojavljuje kao močvara kojoj se... Dobro, ja neću da umanjujem njegov privlačnost. Disidentski status. I ne bih, nego samo hoću da kažem da... Znači, u sve u toj takvo istoj Americi 4 godine kasnije se ispostavi da ne bi mogao da ubije čoveka i da bude izabran. Ali... No, on je rekao, moja kristalica me ne bi ostavila i to se, čini mi se da se to ispostavlja ako istina, njegovi su ostali uz njega. Pa nisu svi, nije dovoljno. I nije nikad imao dovoljno. Njemu uz ove pristalice, njegu uz bazu, mu je potreban jedan broj tih koji se kolebaju, da. Neki predlažu treću partiju, Trump i Kennedy da osnuju protiv establishmenta, ajde da ne ulazimo previše duboko u američku politiku. Da, neki misle da bi Kennedy bio odličan potpredsjednički kandidat. Meni se isto kad Kennedy, znaš šta mi se sviđa? Evo baš ovo kad govorimo o zlu. Kennedy, osim što je izrazit antiratni kandidat, što je raskrinkao i što nije ga strah da kaže, nije ga strah da podnosi napade protiv sebe kad kaže ovde smo slagali, ne možemo... Teško ćemo ponovo zaslužiti poverenje ljudi kad je red u COVID-u, ali on je također čovjek koga pitaju, a šta kažete na to što vas Trump hvali? A on na to odgovara, e to je retkost u američkoj politici. On kaže, drago mi je da me Trump hvali, razumem da to za mene nije politički prijatno kod mojih pristalica, ali ja mislim da je moguće ljude objedinjavati i da je dobro što postoje ljudi kojim se sviđam i ja i Trump i što se Trumpu sviđam i što... Pa zar to nije divno? Zar to nije? Ali zar to nije također nešto divno u ovom smislu da priznaš temeljni legitimitet drugog čoveka i drugog mišljenja? Da, tako da ja njega smatram važnim fenomenom.
Povezuju te sa RTS-om već duže vreme, pogotovo od kad je raspisan konkurs za glavnog urednika. Mislim kako su raspisivana tri zadnja konkursa za glavnog urednika. A tri su za redom. Da, i to je bila jednaka glupost. Od i pre tri mandata i sada ja, evo sad ću da kažem, ja, ali ne vredi to govoriti, ja to stalno govorim. Znači prvo, znaš što me nervira? Ajde, ti stvarno me pitaš u dobroj nameri, to sam sigurna. Ima ljudi koji to zovu. Jednom me neko zvao iz danasa da me pita da li je istina da ću biti, ne sjećam se tačno, ambasador u Moskvi. Pa ja kažem, pa dobro, kakvo je to pitanje, odakle vam, koja je osnova, onda oni kažu imamo izvor. Pa ja kažem, nemate izvor. Imate, ne, nisu oni izmislili, nego su ono nešto, sedeli su i pričali, ne bi me iznenadilo da je Ljilju Smajlović. To stvarno nije novinarstvo. Ja nemam ništa protiv da neko stvarno ima izvor. Pa ono, imam izvor. Niko nema nikakav izvor, ali to vole. Znači, to nikad nije bilo istina. Ja nikad takvu stvar ne bih ni prihvatila. Ja se ne razumem dobro u televiziju. Ja sam zadivljena što mi polazi za rukom da vodim ove razgovore na YouTube-u i to mi je sve teško učenje i ne znam koliko se dobro u tome snalazim. Na pamet mi ne bi palo da vodim televiziju. Nikada u tome nije bilo mrvice istine. A vi evo i vi ste to čuli, pa sad vidite kako nam je... A mislim da se radi o odsustvu novinarskih autoriteta u Srbiji i mene kad neko pita ko je naš najveći novinar, meni ne pada mnogo ljudi na pamet. Nema ljudi koji su vodili politiku dva mandata. Prosto, meni se makar čini da smo nekako, ne znam, ja sam voleo tog Željka Cvijanovića i tu sam jako subjektivan, imali smo Tijanića, Tirnanića. Čini mi se imamo sve manje velikih imena u novinarstvu. S druge strane, zanimljiva tema su možda i ove finansijske pronevere u RTS-u. Voleo bih da to prokomentarišem, jer mi zaista imamo malo relevantnih gostiju koji se razumeju baš u... E pa čekajte, tu morate da pozovete Vladimira Radomirovića. A inače sad kad to govorite, sad ste me podsjetili. Znate zašto su ove glasine uporne? Zato što ima ljudi na RTS-u koji brinu razumljivo je za svoje pozicije. Pa oni kažu ovako, aha, pominje se Ljilja Smajlovića, izgleda se... Vučić zna da je pohvali za nešto. A pogledaj ovo Vladimir Radomirović, on je njen prijatelj, a pre toga je bio njen zamenik u politici. Mora da on namešta ove afere o RTS-u da bi srušio sadašnje... A on je u RTS-u? Vi to možda... Ne, Vladimir Radomirović je nekada bio moj zamenik u politici, on je sad glavni urednik Pištaljke. Pištaljka je objavila ovaj tekst. I kad Pištaljka... A nije saopšteno, ja sam mislio u emisiji saopšteno ovaj čovek sa prezimenom na K, koje zaboravljam, Kleščenu. Kako se zvao čovek koji izneo tu aferu? Ne znam na koga vi mislite, ali ovo što je profesionalno dobro urađeno sa stanovišta da su činjenice povezane, to u novinarskom smislu dobro, to je Vladimir Radomirović obelodanio u novinskom... Ali to je bila insajderska, ako se ja sećam, a čini mi se da je definitivno tako bilo. A vi govorite, ti govoriš o Klanščeku. E, on. A ne, to što je on govorio, to je drugo. I to su stvari koje, ali ovde su novinari... Šta je objavio Radomirović? Ja sad ne znam o čemu pričam. Pa dobro, Radomirović, pa kako? Ne znam šta je Pištaljka. Znam šta je Pištaljka. E, pa dobro. Nego ne znam u kojoj aferi sad pričam, ja sam mislio na ono za njihove plate. Ovo je posljednjoj sa ovom Anetom, koja je prodavala, koja je imala... koja je prodavala neke usluge RTS-u, onda se ispostavilo izgleda, sad uz rezervu, jer sad bih morala da čitam iz ovoga, ispostavilo se da ona istovremeno te informacije preprodavala još nekome. Da je turistička neka organizacija Srbije joj davala neki novac za nešto gde ona imala ugovor sa RTS-om. Ja taj tekst nisam čak pažljivo ni pročitala zato što neću da pričam o RTS-u iz tog finansijskog ugla, jer se prvo u to ne razumem, ne bih nikad umela da mi daš sve papire da procenim ko je u pravu i ko nije. I treće, neću o tome da se izjašnjavam zbog toga što znam da Vladimira Radomirovića stalno napadaju da on za neku moju pretpostavljenu korist političku radi to što radi. To je sve notorna glupost. Ali ne može se, znate, ovaj zna ovoga, onaj zna ovoga, ovaj objavio ovo, ovaj bi mogao da bude direktor, onda to ljudi tako povežu. Ali to je stvarno šteta, jer te stvari kad bi vi imali, kad bi se samo poštovalo to novinarsko, imamo li izvor? Je li to izvor iz vlasti? Je li to izvor iz opozicije? Mislim,
ko može da ti bude izvor za to ko će ići ne znam za gde. Prema tome, ja mislim da se to nikad ne bi pojavilo nigde, da su se ljudi samo vodili računa o tome imaju li ikakav izvor. Da. Pa mislim. Tako da nema u tome nikakve istine. Zvučalo kao nagađanje. Ne čitam o financijskim izveštajima, prvo zato što ja ne bi umela da procenim, je li to dobro. Ono što znam da Vlada Radomirović radi vrlo profesionalno i pošteno svoj posao, ali ja nisam u stanju da ucenim za taj konkretan tekst. Imam još jedno pitanje u vezi sa RTS-om koje bih hteo da postavim. Tiče se Nenada Lj. Stefanovića koji već 20 godina, od 2003. godine, ako se ne varam, vodi informativni program. Sad mi ako znamo kakva je Srbija zemlja, je li nije idealna, koliko se tu režima umeđu vremenu promenilo. Može li to biti slučajnost, evo ja sam desničar sklon teorijama zavere, stvarno malo jesam, da li može biti slučajnost da jedan čovek opstane dve decenije na tom mestu ako ne postoji neka podrška, neću ja kažem duboka država, ali ako ne postoji neko ko prosto želi da on bude tu i ko se ne menja na izborima? Vidi, prvo, Nenad Stefanović, sjajan novinar. Mislim, ja znam da ti ne možeš da znaš kako je bio novinar, ali ja ću da ti kažem da smo mi bili, mi smo negde sličnih godina, znači mi smo se, znači mi smo primetili, ja sam njega primetila kao odličnog beogradskog novinara kad sam živela u Sarajevu i radila u Oslobođenju. Znači Nenad se uvek isticao kao odličan novinar. Mi smo zajedno izveštavali sa suđenja Miloševiću, on je, možda za to ne znaš, on je postao žrtva strahovitih napada Nataše Kandić, Sonje Biserković, zato što je ljude vređalo što u vremenu koje je bilo u vlasništvu Srđe Popovića se tako izveštava sa suđenja Miloševiću da tužilaštvo loše radi svoj posao i da dokazi protiv, i svedoci protiv Miloševića znaju na klupi za svedoke da se preobrate u svedoke u korist Miloševića. Nenad se tada našao pod tim napadom, sjajno izveštavaju, sjajno se držao i pod tim napadima. Aleksandar Tijanić ga izabrao, a Tijanić je umeo da prepozna novinarski talenat i znao je šta radi. To zašto je on ostao toliko dugo, ja ne znam dovoljno internu situaciju. Moguće da ja mislim da je RTS, evo, pošto si ti koristio ovaj termin pristojna, mislim da je to najpristojnija televizija. I mislim da je prava sreća što je RTS takav kakav je. Ja da sam... Ja to kad kažem bilo kome, si me kritikuo, slažem se. Gledaj, ja da sam uređivala taj RTS, on ne bi bio ovako umeren, odmeren, pipav i tako. Ja to nijem ni moj temperament, to nije moj karakter. Ali ja sada, kad ovo gledam, ja sada nekad pomislim, ja kad vidim idući put Nenada Stefanovića, morat ću da mu se izvinim i da kažem, vidi, ti si bio više u pravu nego ja. Pogledaj ti sad, da smo mi sad imali, da je RTS liči na jednu od ovih televizija, kako je u tom nekom saopštenju RTS-a bilo odlično formulisano. Ja bih voljela da sam se ja toga setila. Ono, izveštavanje sa učestvovanjem i podstrekivanjem. Pa, zar nije prava sreća što postoji ta RTS? I da li bi ti sad da si vladar omnipotentni Srbije, ili bi ti rekao stvarno ovaj Stefanović ovde predugo, idem da ga smenim, sigurno mogao bi da eksperimentišem i da vidim hoću li imati bolje. Ali meni se čini da RTS takav kakav je, ja se slažem, su oni dosta odmarni, da im informativni program izgleda dosta bolje nego i u prorežinskim i antirežinskim. Ali barem ne raspiruju mržnju. Da, da. Pa izvini, to nije, je li to malo? Imaju neke standarde makar, da. Pa imaju neke standarde i ne raspiruju mržnju. Ja ranije nisam razumevala koliko je važno da ti stalno se nekako, ne znam, eto, da ne raspiruješ ni antagonizme, ni mržnju, ni da ne znam, da ne činiš da pola nacije je uvređeno dok te gleda. Potpuno se slažem i za razliku od većine mojih i gledalaca i nekih prijatelja s kojima se privatno družim, ja imam izbalansirano mišljenje o RTS-u, ali ono gde sam ja se recimo šokirao je kad sam radio studiju slučaja 5. oktobar za master rad, naišao sam da je pisao predgovor za knjigu Otpora, koju je Srđa Popović, ali ne advokat, nego Srđa Popović iz Kanvasa, da je predgovor pisao Dragan Bujošević za tu knjigu. I u toj knjizi se otvoreno piše, mi smo uzimali pare od Amerikanaca, navodi se ime obaveštajca s kojim su oni sarađivali, zove se Bob Helvey, američki obaveštajac. Sve se otvoreno piše. Koja je knjiga u pitanju? Izvini. Nisam siguran, Srđa Popović je autor i još jedan čovek i Dragan Bujošević je pisao predgovor za knjigu.
I to je mene onako šokiralo, jer ja recimo znam da se taj B92 Verana Matića, televizija, dakle pričamo o televiziji, 6. oktobra je osnovana. Jedan jedini dan, mislim, ko može vam spremiti dokumentaciju za jedan dan? Oni su 6. oktobra osnovali televiziju. Mislim da smo mi, to je sad moje mišljenje, malo ideološko, malo političko, mislim da smo mi medijski okupirani u nekoj meri nakon 5. oktobra. I mislim da te neke medijske elite, da niko ne može da ih posmenjuje. Eto, o tome se radi. Mislim da prosto mora čovjek da bude podoban da bi došao na čelo institucije kakva je RTS, jer ako ga uporedimo sa RTRS-om ili sa mađarskim nacionalnim servisom, svi ti servisi su mnogo više provladini nego RTS, ali nekako su i kada je reč o recimo ovim temama koje smo komentarisali, poput one pobune koju su oni, jesmo li to komentarisali, ne znam, u emisiji ili pre emisiji, ali nije važno. U svakom slučaju čini mi se da nekako imaju više hrabrosti da neke, ajde kažemo, spoljno političke teme protumače na način koji odgovara interesima gledalaca. Imaš li nešto da odgovoriš? Pa vidi, ja mislim, ne znam odakle da počne. Nisam razumela ovo sa Bujoševićevim predgovorom i B92. I ne mislim da smo okupirani, sećam se tog perioda i sećam se da smo mi posle, nekoliko dana posle 5. oktobra se prebacili na one radikalske talase. Jer je tamo su se toliko zafrkavali sa novom vlašću da je to bilo, ovo ostalo se nije moglo gledati. Činjenica je da ja stalno to pričam. Znaš, mi smo bili opozicioni mediji, onda smo odjednom svi postali prorežimski mediji, onda smo počeli da se delimo ko je za Đinđića, ko je za Koštunicu. To je stvarno bilo nesnošljivo. Znači, najopasnije za medije je to kad imaš veliku podršku nekoj vlasti. To je propast, jer mediji prvo neće da idu protiv tog talasa javnog raspoloženja koje je u korist vlasti i čini im se da su konačno na pravoj strani istorije. Dakle, nisam sigurna da su to stranci krivi. Što smo mi krenuli, što je najveći deo srpskih medija, mi smo svi bili, mi smo bili kao neka braća po oružju sa političarima. I sad naša braća po oružju postanu, počnu da vode državu, a sad mi kao da ih kritikujemo, nemoguće. Mi smo se bili suviše družili sa njima. Ali brzo je ta znači, podela došla, Đinđić Koštunica. Brzo je došla, ali samo hoću ti kažem, to je opasno vreme za medije. Znači, nije to stranac došao i to ti uradio. Ja to pokušam da ti objasnim. Sa druge strane, da li bi ljudi voleli borbeniji RTS koji je više u skladu sa ono što Vučić stalno kritikuje da su oni protiv njega, ja ne znam, ja sam, gledaj, ti znaš da sam ja objavljivala na naslovnoj strani tog Petrića. E sad recimo, ja mislim da kako se, ja ne mogu, ja ovo sad, ove Hitlere ne bih nikad objavljivala. No, on se pretvorio u karikaturu. Ali u ono vreme, on je bio strog i nepravedan, da se razumemo. Ali se meni činilo da on izražava bes jedne klase, ako hoćeš jedne elite, i da je važno, nisam ja prebrojavala koliko mojih čitalaca je besno, ali sam smatrala da je dobro da u politici koju ja uređujem se vidi taj bes jedne čitave klase ljudi. Tako da ja, evo, ne razumem se uređivanje televizije, ali ja sam objavljivala Petričića, nešto su mi se sviđale, što sam bila politički njegov istomišljenik, nego mi se činilo da i to, da treba da se vidi u politici čitav raspon političkog mišljenja, pa sad ako je ovaj odlično ume da crta i ovo, nek ljudi pretrpe, nek pretrpi vlast jednom sedmično, da je ono udari sa naslovne strane i nek nešto bude nepredvidivo u politici, inak nešto se sa zazorom čeka. Meni se sviđala ta ideja. E sad, jesam li trebala da se borim da se više izrazi većinsko mišljenje? Ja mislim da to nije potrebno, da se sme izraziti i ovo mišljenje čak i u nekom Mislim da si u prošloj emisiji kod mene rekla, ali ja nisam u politici puštala različita mišljenja samo u pogledima tamo na ko zna kojoj strani, ja sam i na prvim stranama puštala različita mišljenja. I evo kad smo počeli onda sa nezgodnim pitanjem, nekako razgovor nas je sam odveo ka pitanju ko zapravo stoji iza vašeg otkaza u politici? Ko stoji? Ja sam to rekla, ja sam podnela ostavku zato što... Podrška je bila ogromna, Emir Kusturica je potpisao, mnogi su hteli da se... Ne, gledaj, ja sam to rekla u intervju
nedeljniku. Znači, to mislim da je bilo pošteno. Ja sam dala ostavku u politici, ali sam posle toga dobila otkaz u politici koji je bio nezakonit, to je sud posle utvrdio, i taj otkaz sam ja pripisala Aleksandru Vučiću. Nisam ja mislila da mi je po svojoj volji ona direktorka odlučila jedno jutro da mi da i to nezakonit otkaz. Mislim da tu nema ništa sporno. Ja mislim da je to potpuno jasno. Ja ne verujem da koja bi to bila sila. Ali dva puta dobiti otkaz na čelu najstarijeg srpskog lista i verovatno najvažnijeg, to nije mala stvar. I da li postoji prosto politička pozadina? Eto, to je pitanje za prvi i za drugi put. Ne, sad ću ti kažem. Sad sam rekla da mi je Vučić dao otkaz, ali treba pošteno reći da niko osim Aleksandra Vučića verovatno ne bi mene postavio ponovo za glavnog urednika. Zašto? Ja ga nisam nikad pitala zašto je to uradio. Ja sam bila zapamćena, ja mislim, kao dobar glavni urednik politike i u prvom mandatu. I on je možda hteo, otkud znam, da ta reputacija, sam bila neko ko je politički smenjen i onda mu se možda sviđalo da kad on dođe, kad sad on može da odlučuje, da osoba, jeste, da se to vidi. Ali u stvari, to je ogromna privilegija koju sam ja dobila. To je retkost, to je taj sticaj istorijskih okolnosti da dođe, mogao da se odluči za ne znam koliko ljudi koji bi mu ideološki se možda bolje slagali ili lično po karakterima slaganju. On se odlučio za mene i ja stvarno to cenim i stvarno sam voljela da uređujem tu politiku, samo pošto sam ja ova generacija i pošto sam ja uverena da čovjek, da glavni urednik stvarno ima pravo da on uređuje novine. I što je meni išlo na živce kad nešto odredim da mi ide novinar da intervjuiše onog muhiku kod Kusturice, onda otkrijem da direktorka neće da mi potpiše putni nalog. E, meni je to bilo nepodnošljivo i to je ono što pričamo. Karakter je čovjekova sudbina, ja sam podnela ostavku, posle sam sebi rekla, pa jel ti vidiš što... Ja sam jednom pričala sa kolegama iz politike i oni su, neki mlade kolege, mi sedimo kod mene na Keju Dunavskom i oni pričaju što se dešava u politici. Pošto sam ja već, meni je muž bio bolesna, ja sam morala iza njega da se brinem, ja sam se već isključila iz toga i uhvatim sebe kako razmišljam, Bože, šta se desilo bre sa ovom politikom, pa kako ovo moguće? A onda mi neki glas kaže, pa za početak si ti podnela ostavku. Znači, ja sada mislim da je to bilo hirovito i razmaženo od mene, ta ostavka. I nisam ja na to ponosna, samo ja nisam mogla drugačije. Njima je samo dobro došla. Jeste. Ali u stvari ne smemo da zaboravimo. Znači, ja sam prvi put smenjena. Ja sam drugi put sama dala ostavku, a onda sam dobila taj otkaz koji sam ja javno pripisala Aleksandru Vučiću. Da, ja nisam ispratio da si to javno izjavila. Znači, moj intervju u Nedeljniku mogu da ti dam, čuvam to. Naslov tog intervjua je bio: ja sam podnela ostavku, Aleksandar Vučić mi je dao otkaz. Uveravam te. Ne, siguran sam, tad sam redovno čitao Nedeljnik, da, za razliku od sadašnjih vremena. Imam još jedno pitanje, pošto nam baš dosta, makar meni, fali mi novinarskih autoriteta, ne samo u ovom studiju, u toj stolici, nego generalno u zemlji. I meni je jako zanimljiva figura Saša Tijanić, eto, samo me ti zoveš Saša, niko osim tebe nikad nije nazvao Saša. Nema problema. Njegova knjiga Ja i niko moj, pominjali smo to razvrstavanje, Đinđić, Koštunica, elite nakon 5. oktobra, novinarske elite. On je bio stao uz Koštunicu. I u toj knjizi Ja i niko moj, meni se čini da je 70% knjige posvećeno pismima Koštunici, što privatnim, što javnim. On govori, pa čoveče, imaš 80%, 70% naroda te podržava, Đinđić ti vlada zemljom, iako ima 5%, uzeo ti je sva javna preduzeća, kako si to dopustio, inertan si, pasivan si. Kakav je bio Aleksandar Tijanić kao čovek i kao novinar? On je meni jako zanimljiva figura, opet moji gledalci ga verovatno ne vole, kao što ne vole niko ko je povezan s bilo kojim državnim medijem, ali da li bi zaista u njegovo vreme mogli da upadaju sa testerama u RTS? Meni se čini da je to karakter je čovekova sudbina, da se to preliva i na medije kompletan. Evo, ja sam o tome razmišljala onu noć, jer je
jer je meni htjela nešto bude dok sam gledala taj upad u RTS. Sećam se komentara o Stanoviću. Da, i razmišljala sam šta bi Tijanić uradio, naravno. Mislim, svi mi često pričamo o tome šta bi Tijanić uradio. Tijanić je... I on, mislim, ja mislim da bi sad Nenad Ljo Stefanović da ovde sedi, on bi rekao bio bi bolji RTS da je poživeo Aleksandar Tijanić. Eto, to je ta stvar, ali takav je život, to je stvarno tačno. Ti moraš da imaš različiti ljudi, moraš da imaš više ljudi, moraš da imaš tu neku konvergenciju, moraju nekad i karte da se slože. Dakle, meni se činilo da bi Tijanić izašao pred one ljude. Ali jesi video kako je... Nekad se pitam, jesi video kako je, pričali smo malo pre o francuskim protestima, posle koji su gore automobili, nasilje, ali jesi video da je posle sahrane ovog 17-godišnjaka rulja napala u njegovom domu gradonačelnika tog malog predgrađa i da su mu povređeni žena i sin. Znači, to su stvarno strašne stvari. To je Pariz. To je predgrađe Pariza. I taj čovjek je izašao sutradan sa ženom i išao ulicom i prilazili mu, vidi se da su neki arapskog porekla i tako, i govorimo ovo je strašno, izražavamo podršku, ali to se desilo. Nikad se ne zna sa gomilom kako će stvari da se odvijaju, tako da je možda bolje što nije bio tu Tijanić da se potuče sa nekim, jer ja sam također mislila, ja sam smatrala da je list Politika koji sam ja uređivala vrlo pošteno pokrivao ovo pitanje pre Beograda na vodi, Hercegovačka i to. I ja, kad su bili ti protesti kao zbog Hercegovačke... Rušenje u Savamali, to je to. Jest, Savamala, oni su prolazili ispod Politike i nešto, ne sjećam se više ni koje su bile... A jaje je poletelo. Nije ni jaje poletelo. Neke su bile parole, mene je to toliko naljutilo. Da sam ja sutra poslala novinare da sa tim... kako se oni zvali, ona žuta, ne dajmo Beograd, onaj užas da su hodili ljudi za onom žutom patkom, to nikad neću razumjeti, to da ljudi za žutom patkom protestuju po gradu, znajući da je ta žuta patka došla iz nekog sličnog obojene revolucije ili pokušaja, ali dobro, znači žuta patka, i onda su sutra čak ti lideri govorili ne, Politika je dobro izveštavala, Politika je sve bila, ali ja sam tad mislila stvarno da sam Tijanić, ja bi si išla bila da se potučem dole sa njima. To je nepodnošljivo, to je stvarno bezobrazluk jedan strašan. Ja zato se ljutim kad ljudi traže. Fali li nam jaka ličnost na čelu RTS-a? Eto, to je suština pitanja. Jaka ličnost, žena, muškarac, nije... A nisam sigurna, ja ti sad govorim da je možda opasno da je jaka ličnost i da je neki karakter... Nisam sigurna, možda je za ova vremena... Opasno je, branit će se od rulje. Ne. Važno je, gledaj, mi smo izašli iz ratova. Strašno je bilo važno da uplovimo u mirne vode. Strašno je bilo važno da se to puste, da sve bude legitimno. Pa to je moje uređivanje politike bilo. Pa ja sam puštala Boška Jakšića da napiše, ja sam objavljivala tekst Boška Jakšića kad je on godinu dana pre nezavisnosti rekao ja mislim da treba Kosovo da je nezavisno i da Srbija prva prizna. Pa ja sam imala pobunu u kolegijumu politike sutradan. Ali ja sam smatrala da je to deo normalizacije, da ljudi razumeju da ima ljudi i da se mora prihvatiti da neko misli da treba ne da se Kosovo otcepi, nego da Srbija prva prizna nezavisnost. A ja smatram to uplovljavanjem u mirnije vode. A ko zna, pod nekim drugim okolnostima moglo je da dođu da mi razbiju ona stakla pred Politikom. Je li tako? Znači, to su sve riskantne stvari. Meni se činilo da list tog značaja i tog ugleda kao Politika, da je čitava poenta u tome da kažemo, evo, sve se ovo može, daj da prihvatimo, ovo smo mi, imamo i Tijanića i Bujoševića i tako, ali ja nisam, to je sve pitanje trenutka, ono kad, znaš ona čuvena, pobune i revolucije izgledaju nemoguće pre nego što se dese, a kad se dese, izgledaju neizbežne. To je stvarno istina. Ne znamo šta nosi. Strpio sam rezervuar zanimljivih tema, evo, dopisivo sam i malo kako mi je spontano padalo na pamet. Hvala na ovom gostovanju. Još jednom, eto, mislim da nismo imali šablonski razgovor, da smo se makar malo potrudili da izađemo iz
toga što gledaoci mogu često da čuju i na YouTube-u i na televiziji. Meni je baš bilo zabavno. Takođe, hvala još jednom, poštovani gledaoci, bile to Ljiljana Smajlović, novinarka, ostanite uz Novi Standard, možete nas čitati na adresi www.standard.rs. Do sledećeg gledanja, prijatno ostatak dana.